Ko zove? Halo? Halo. Dobar dan, Ante na telefonu, teo bi da čestitam Božić katolički danas. Kojem? Pa Stojanu. A ko je na telefonu? Ante. A kuj Ante? Ante Pavelić. Kuj? Pavelić. Ante na telefonu. Slušaj ti, odakle si ti? Ante iz Zagreba. Jebote Zagreb. Ja bih da čestitam Božić. Maš jebote. Ja bih Franjevcu Stojanu. Maš jebote Božić. Pa... Maš bagatelo. Katolički Božić danas... Jebote katolički Božić, ti ne daš ni za tvoja crnost iz ovaj. Pa Stojan valjda slavi katolički Božić. Jebote mrtvi katolički. Maš bagatelo. Daj mi Ante ovde, daj mi Stojana. More jebote Ante. Održ pitko. Održ. Održ! Baba! Moš jebala te baba! Ti da znaš za babu, ti ne bi tako radi. Daj mi Stojan! Daj ga. Daj ga i reci ga. Gde si bre prijatelju? Srećna Nova godina. Takođe i tebe svaka ti čast. Majmune. Oprem pičko jebem ti dete i ženu i sve ti živo jebem ti mamicu Kostaplersku. Majmune. I zeš mi kurac ovaj zaguljeni. Samo mi ti treba da ga malo podojiš. Sve sam prošao, ali nisam tebe našao da mi malo kurac podojiš. Sve ti dete. Halo, dobro večer. Dobar večer. Gospodin Branko Radić na telefonu, treba mi gospodin Stojan... Halo? A odakle ste vi, molim vas? Ja sam inspektor iz Obrenovca, moja majka je razgovarala sa vama. Aha. Jer možete... Sve će da dobijete, ako je prava stvar da raskrstimo poslove. Pa ne, moju majku maltretira već mesecima, ja hoću... O tome se radi, prijatelju, jer ja, oprostite me, nisam siguran ni sad ko razgovara. Ne, Branko Radić Sup Obrenovac, možete slobodno provjeriti, moja majka Marija Radić je razgovarala s vama, pošto on je dao vaš broj telefona. Da? Da se kao na vaš broj telefona javimo, to je njegov broj, pa je ona zvala, pa je dobila vas. Tako da to... Koliko dugo vas maltretira? 2 meseca, gospodine, mene muči ta bagra, ja ne znam šta da radim više i gde ću. Noću zovu, danju zovu. Obično odlažem slušalicu da bi opstao, inače noću zovu, danju kad sam kod kući, naravno pre podne, a noću i do 1 sat. To je, ne daj ti Bože, o čemu se radi. Znam, pa imam to u kući, znam što moje majici rade, ona žena poludele. A je li jedan glas stalno ili ima više glasova? Sad ću da vam kažem. Prvo kad se javilo pre 2 meseca, bila je jedna ženska osoba i muška. Prvo je ženska se javila, posle muška. A mlađa generacija od 35 godine po mom shvatanju na niže. A kasnije izgleda da se menjaju jer radi se o samo rče i grdi ko vepar. Da, isto, znači onako kao svinja. Da. Znam to isto, moj majci samo to radi. Ima još jedna druga stvar. Ja sam čovek 27. godište. Da. Žena 30. Ženu zovu na seks 73 godine stara. Razumi me? To ti je to što ja kažem, ali sada ja ne znam na kakav način da stanem kraju ovom, ali teško izgleda mi. Jeste vi bili u pošti tu, vi ste, Kruševac je to negdje, ali tako, to je okolina Kruševca? Ja sam selo prema Bču i Bču na 25 km gde je jezero akumulaciono zvana Rasina, a sada kao zove se jezero. Jel vi imate digitalnu centralu ili običnu centralu kod vas? Za to ne znam sad da vam kažem, nisam upoznat sa time, to je novijeg tipa centrala u Subotici, mi smo od Aleksandrovca uklopljeni. Da. A jeste bili vi u pošti tu kod vas? Ja bio uopšte u poštu po pitanju toga, mislim da će da se skinu do prostite skrivaka, a njih nema jer sam
od starog čovjeka imam malo više poslova kao poljoprivrednik, tako da nemam vremena, ali inače došlo mi do glave. Znači tako. A znači vulgarni su, psuju vas, svašta vam pričaju? Ma ne daj ti Bože šta rade, to užasna stvar. Odakle su? Šta mislite odakle su? Iz kog dela Jugoslavije? Pa da vam kažem nešto iskreno. Da. Ja sam više nego 100% ubeđen, do sada mene iznenaka javilo iz Obrenovca, ali inače moje mišljenje da su odavde lično mene moji komšije. Da. Jer... Ali imate nekog komšiju na koga sumnjate da je možda on? Da proverimo njegov telefon, da li je zvao vaš? Pa kako da vam kažem, ja sam sumnjao pre izvesnog vremenu 2-3, ali nekako se to menja, ton govora i ne mogu da budem 100% siguran. Da. A pazite, ja mogu da proverim možda dalje sa njihovih brojeva zvato, meni samo treba njihova imena, ja ovdje imam u kompjuteru u SUP-u sve. Da koga ste sumnjali? Pa ne znam sada da vam kažem, nisam siguran jer će doći da upale seno i kuću ko prijatelj. Bolje s komšilukom da se čovjek ne svađa. Znači po njihovom govoru vi mislite da su oni iz Kruševca i okoline? Moje mišljenje to je okolina, a inače što se tiče dijalekta, dok smo bili malo finije, inače ja odlažem to i ne mogu da slušam, znači što slušalicu bacim. Pa šta kažu, šta vam pričaju, eto, koje su im reči, šta govore? Pa čekaj. Jer psuju, ili vređaju, šta rade? Po mom shvatanju najmo primjera radi. Prvi put, drugi, treći, ne znam ni ja kad je bilo, 4., 5. dan, ne znam. Žena prihvati slušalicu da vidi ono čemu se radi, da sluša, ženska posla, znaš. Oni je upozoravali gde je Stojan. A moja žena kaže, šta će ti Stojan, jer ti on dužan. Ama nije mi, kaže, dužan, nego mene treba on, da se zajebavamo. Posle preduzima razgovor neka ženska, koja je kazala mojoj ženi, ti se držiš za volan, mene jebe tvoj Stojan. Razumete li? Sada ženu zove na seks, mene do duše nisu toliko grdili, znaš. Jer ja slabo sam sa njim odlažem slušalicu, ne mogu to da slušam, jer sam čovjek zauzet svojim poslovima i ja to računam da je najgora bagra. Kod mene je tako, eto, to su ti stvari, nego recite vi kakav bi preči poslu mogo da se to otkrije u potpunosti preko pošte i kakvim načinom. Jao, verujte mi, to je jako komplikovano. Jako. Sad ću ja da nešto vidim, da to izvedemo onako malo nezvanično, da nešto vidimo. Aha. Da se stavi lovac, samo tu je bitno da imate digitalnu centralu, to bi lovac otkrio za 2 minuta bi otkrio. Nego vidite, ako nije digitalna centrala, ako je stara, to je analogna centrala. Pa nije to stara centrala, prijatelju. Znači, kad su vam stavili tu centralu? Slušaj, to je centrala po mom shvatanju najviše 5-6 godina. 5-6 godina, a vi možete da se obratite ukoliko vam treba to, za sigurno ja ne znam. Nema problema, provjerit ću ja to. Vidite ovako, javit ću vam se ja za pola sata, pa ćemo da vidimo šta mogu da uradim. Dobro. Ništa, za pola sata vam se ja javljam. U redu, ajde, zdravo. Važi, prijetno. Halo. Alo. Gospodine Stojane? Molim? Branko Radić na telefonu. Dobro. Razgovarao sam, možda ćemo nešto moći da uradimo. Znači, to će onako malo preko veze da bude. Aha. Znači, možda ćemo moći da stavimo praćenje vašeg broja od sutra. Aha. Tako da svi brojevi koji vas budu pozvali, znači mi ćemo ih imati upisane, možemo da saznamo njihov broj. Aha. Sad ovako, ako vas budu zvali, nemojte da im spuštate slušalicu. Da. Nego psujte ih, pričajte s njima, nije bitno, samo da što duže traje razgovor. Aha. Znači, ako vas pozovu, ako ćute, vi provocirajte ih vi malo. Aha. Malo vi njih psujte neka, kad oni mogu da zezaju nas, možemo i mi njih, nije problem. Da. Znači, slobodno ih psujte, svašta im pričajte, samo da oni što duže drže otvorenu liniju. Aha. Jer ako ćutite, oni spuste, to nije zanimljivo, njih to baš briga i
i onda ne može, znači mora makar 2-3 minuta da bude otvorena linija. Ja razumem. Znači ako vas pozovu, znači ja ću probati možda čak i od noćas da se uključim. Aha. I znači ako vas zovu, vi sa njima slobodno što duže pričajte, psujte ih, ako vas pustuju slušalicu pa zovu ponovo, vi ponovo držite otvorenu slušalicu, pričajte s njima. Samo je bitno da pričate sa njima. Dobro, razumem. Dakle, to je to, ja ću vam se javiti, evo, znači ako vas budu zvali, sutra ću vas pozvati uveče ponovo. Eto. Znači, to je, znači sutra uveče vas ja zovem s nekim rezultatima. U redu. Važi, hvala vam, laku noć, prijatno.